Vi gledate emisiju RTS Ordinacija. Dobar dan. Ekipa RTS Ordinacije širom vam otvara vrata jer ste nam uvek dobrodošli. Počinje još jedno zdravo nedeljno popodne, a nadamo se da će vam biti prijetno i zanimljivo sa nama. Na početku ćemo se družiti sa dve hrabre dame koje su u životu prošle slične borbe. Obe su ostale bez noge, ali u različitim životnim okolnostima. Zatim ćete videti kako se bez reza i klasične hirurgije mogu korigovati loše uvećane usne, a saznaćete i šta se još na sličan način može popraviti i ulepšati. Na kraju će biti reči o rastu dece, a verujem da će ta tema zanimati roditelje. Ja sam Marija Popović i kao i uvek zajedno sa vama ulazim u još jednu RTS ordinaciju. Život nije idealan. Svako od nas ima svoje izazove. Najteže je kada se naši najbliži i najmlađi suočavaju sa preprekama na koje ne možemo da utičemo. Ovo su reči kojima je najavljena akcija Da sva deca skaču, koju je pokrenula fondacija Nataše Kovačević. Cilj im je nabavka aktivnih savremenih proteza za decu. Nedavno su jednoj 11-godišnjoj heroini obezbedili baš takvu protezu, a ona se borila sa velikim životnim izazovom, sa zdravstvenim problemom koji je bio takav da je izgubila nogu. Čast mi je da ugostim dve sjajne borbene devojke koje su se suočile sa istim gubitkom. Sa nama su Marija Filipović i košarkašica Nataša Kovačević. Dame, dobro nam došle. Bolje vas našli. Evo, samo što. Marija, tako mi se sviđa vaše ime, ne znam zašto. Osjećam se izolovano. Je li tako? Sad ćemo da se uključimo nas tri u razgovor, ali htjela sam da vas pitam, je li u redu da budemo na ti? U redu. Može da budemo na ti. Dogovorile smo se. Sad smo nas da biti i drugarice. Maki, da li si raspoložena da nam ispričaš malo svoju priču? Da. Kako izgledala ta tvoja borba? Ti si bila veoma hrabra, ali kako je sve izgledalo i kad je počelo? Počelo je 2016. I onda sam morala da amputiram nogu i imala sam 14 hemoterapija i posle sam dobila protezu i to je to. U pitanju je bio sarkom, je li tako? To je oblik karcinoma. Ti si tada bila mala, je li tako? Da, imala sam 6 godina. Jesi ti bila svesna šta se događa? Pa, pomalo. Ali te plašilo sve to? Pa ne baš. Ne, je li tako? Da. Pa si bila pored tate i mame. Da. Znala si da će sve biti dobro na kraju. E sad, kada se desila amputacija noge i kada si ti ostala bez noge, kako je sve to tebi izgledalo? Je li ti bilo teško da se navikneš na činjenicu da više ne možeš na način na koji si mogla da staneš na svoju nogu? Pa jeste, ali sad, ne znam, zaboravila sam malo kako je to sve izgledalo. Prvo mi je bilo strašno, ali sad sam se navikla. Je li da? Da. I danas možeš da radiš apsolutno sve? Sve. Je li tako? Da skačeš? Da. Da trčiš? I to mogu. Da igraš? Može. Sve može? Sve može. E sad mi ne vidimo tu savremenu protezu koju ti imaš na nozi, ali kako si se na nju navikla? Pa nju sam dobila sad skoro i prvih, pa nije mi trebalo dugo da se naviknem, možda nekih 2-3 sata mi je bilo baš čudno, posle sve bilo lakše. Posle sve bilo lakše? Da. I najviše mi je stopalo nekako bilo čudno, zato što je ovo dinamičko, a pre sam imala obično i onda mi je sad bolje, ali malo drugačije. Drugačije, ali možeš više stvari da radiš, je li tako? Da. A kako sad sport? Jel možeš nešto da treniraš, da trčiš? Pa i dalje ne treniram, ali možda se i promeni. Jel planiraš? Pa ne znam, vidit ću još. A šta bi voljela da treniraš od sportova? Pa ne znam, lep mi je fudbal i odbojka. I odbojka? Da. Divno. Baš bih voljela da dođem na neku utakmicu. Ako budeš rešila da igraš, baš bih voljela da te gledam. Nataša, izvini što smo te zapostavile. Tamo posla, pričam u utakmicu, tamo dolazim u prvom redu da navijam. To je zagarantovano.
Nataša, ova akcija je vrlo značajna i pomaže mnogim mališanima da prevaziđu svoje probleme. Kako si uopšte došla na ideju da pokreneš ovu akciju da sva deca skaču? Dakle, da mališani dobiju ove savremene proteze i objasnit ćeš nam uopšte u čemu je razlika između ovih baš savremenih aktivnih proteza u odnosu na one koje to nisu, jer i ti imaš jednu savremenu aktivnu protezu. Tako je. Pa postoje dva zapravo motiva za pokretanje ove akcije. Prvi je taj neki lični motiv gde ja na svom iskustvu znam koliko je izazovno naći se u takvoj jednoj situaciji, kada mora doći do amputacije i kada se mora pronaći način da život se prosto nastavi. A druga je zapravo da je od 2013. zaista mene kontaktirao veliki broj dece, uglavnom njihovih roditelja, sa željom da ja prosto dođem, koji su deca su u istoj situaciji kao što sam i ja bila te 2013. godine, da ja dođem i da im pokažem kako izgleda ta proteza, šta sve mogu sa njom. Ja uvijek počinjem priču sa svojom protezom za vodu koja je onako fluorescentno plava, pa je to pogotovo devojčicama jako interesantno. I u tim posetama sam ja dolazila kao da motivišem nekoga, međutim odlazila sam odatle sa još mnogo većom inspiracijom nego kad sam imala kad sam dolazila. Mališani su te inspirisali? Tako je, zato što njihov, vidite po Mariji, njihov pristup životu, ta pozitivna energija koja prosto zrači iz nje, daje tu neviđenu inspiraciju i baš iz tog razloga smo odlučili da pokrenemo akciju da sva deca skaču, da prikupljamo te dinamičke proteze za decu. Razlika između dve proteze je velika. Prosto sa dinamičkom protezom koju takođe i ja nosim, čovek može da bude aktivan i do 24 sata dnevno, ona je mnogo udobnija, može da se bavi sportom, prosto pokretljivije nego obične proteze, tako da na neki način omogućava aktivan život, što je pre svega deci izuzetno, izuzetno važno. Dakle, sada dajete, odnosno donirate aktivne proteze za nogu mališanima, ali tako? Tako je. Onim mališanima koji su izgubili nogu. Tako je. E sad, koliko ste proteze podelili, koliko je to mališana, kako da kažem, rešilo svoj problem i prevazišlo ga na neki način? Ovo je zapravo druga proteza. Međutim, mi smo s ovom akcijom krenuli prilično skoro. Ona je bila 7. septembra 2020. godine je sve počelo uz premijeru dokumentarnog filma Skok, pa s toga i naziv da sva deca skaču. Tada smo odlučili da počnemo da radimo na tome i zaista to je neka moja lična misija i verujem da će to biti nešto na čemu ću ja raditi u narednim godinama. Što znači, naravno, akcija nema kraj, zacrtan nema, kraj. Nema kraja. Dinamičke proteze su izuzetno skupe. Njihova cena je negde između 600.000 do 1.400.000 dinara. Pritom, kada su deca u pitanju, te proteze se često moraju i adaptirati. Prosto kako dete raste, proteza se mora prilagoditi, što sve naravno predstavlja veliko finansijsko opterećenje. Tako da nije lako skupiti ovaj novac, ali meni je izuzetno mi je zadovoljstvo i veliku zahvalnost duguje Mariji, koja je nekako odlučila da istupi ispred svojih drugara i da prosto i ona sama kaže koliko je ta proteza udobna, koliko je menja život na neki način, tako da bi je to i ljudi... Jedno je kad ja pričam o tome, a drugo je kad ona kaže iz neke svoje lične perspektive. Kako se promenio, kako da kažem, pa ne mogu da ti kažem kvalitet života, ali kako izgleda sve ono što si radila pre nego što si dobila ovu savremenu protezu i sada? Pa promenilo se dosta, a mislim ja sam i pre radila sve što... I što nisi smela, jel da? Da, ali... Jedna nemirna devojčica. Pa, ne. Ne voli da se šminka. Da. A sad, samo mi je lakše. Sve što sam radila, samo mi je drugačije i lakše nego što je bilo. Naprimer, pre neki dan, kad sam imala fizičko, ugrabila sam trenutak dok nastavnica nije gledala i preskočila sam kozlić. A što mi nije dala? A mogla si, jel? Pa mogla sam, sve naravno. Sve bez problema. Jel tebe neće mrzeti da ustaneš, da nam pokažeš kako sad to funkcioniše, kako izgleda da prošetaš ovako malo ovde po studiju? Jel te ne mrzi? Ne. Sjajno. I sve lakše, jel tako? Da. I da skočiš možeš? Mogu. Jel smeš da skočiš sad? Pa mogu. Gledaju nas baš, a ne bi se... Ali bi se neko naljutio kad bi ti sad skočila? Ne znam. Ne znam. Mi nećemo, ajde. Ako možeš, može. Bravo, Maki! Bravo.
Nataša, kakav je plan fondacije? Kako uopšte odlučujete da li je neko kandidat dobije ovu protezu? Dakle, da li postoji neka komisija koja gleda neku medicinsku dokumentaciju? Postoji. Mi smo formirali ovaj zdravstvenu komisiju na čelu sa profesorkom doktorkom Sanjom Mazić. Tu su i doktorka Mirjana Lukić i doktorka Irena Nenadić. Tako da oni nas prosto savjetodavno usmeravaju ka čemu treba da se okrenemo, na koji način treba da pomognemo. Proteze su takve da su one prilično individualne, tako da nešto što recimo odgovara meni ne mora da znači da će odgovarati Mariji. Prosto treba naći najbolji pristup i najbolji način da se pronađe adekvatna i udobna proteza. Jasno, ali postoji komisija koja odlučuje ko će dobiti protezu, kako ona treba da izgleda i tako dalje. Savjet od nas usmerava, pa onda svi zajedno se tu trudimo da pronađemo najbolje rješenje i da odlučimo šta dalje. Jasno. Maki, hoćeš da nam kažeš drugari u školi, uopšte drugari tvoji, kolika su tebi podrška? Kako te oni hrabre? Jesu oni, jel te pitaju, jel možeš ti to, jel ti pomažu? Kako uopšte izgleda njihov odnos prema tebi? Pa, pošto ja normalno idem u školu i sve, onda nekako su se navikli još od prvog dana i sad više ko da i nemam protezu. Da, skroz su... Pa ti možeš sve što mogu i oni. Pa da. A su oni podrške, ali te oni hrabre? Su te nekad ispitivali, a šta je to tebi, Marija? Šta ti to radiš? A zašto je to tebi tako? Jesi ti njima objašnjavala to? Možda ono u prvom razredu, te kad sam došla i to, sad ne. Sad ništa? Da, sad je skroz okej. A ko te najbolje razume? Pa moja najbolja drugarica. Hoćemo da je pozdravimo. Da, Danice da pozdravim. Danice, pozdrav. Mnogo ti hvala što razumeš Mariju. Jeste proslavile kad je došla proteza? Jeste ona radovala s tobom? Da. Šta ti kazala? Pa da je drago. Da je drago. Divno. Makija, šta voliš da radiš? Inače. Pa volim da se šminkam i da treniram. Pravo i da treniraš. Divno. Nataša, šta je sad sledeći plan? Jel pretpostavljam da je u pripremi neka nova proteza? Sad smo trenutno završili jednu veliku humanitarnu akciju sa ovim ciljem, sa jednom farmaceutskom kućom. Tako da smo uspeli da skupimo sredstva za još jednu protezu, na što sam vrlo ponosna i vrlo srećna. I prosto eto iskoristila bi ovu priliku da se zaista zahvalim svim našim partnerima koji su nam pomagali od tog 7. septembra 2020. godine. Želela bih posebno da se zahvalim Asmiru Kološincu koji je onako na srdačan, njemu svojstven način podržao celu akciju. Naravno svim ljudima koji su takođe podržali to što radimo. I eto, hvala puno i nećemo stati ovde. Naravno, kao što sam rekla, imamo neke u glavi neke dalje planove. Da, kako ćemo se dalje usmeriti, ali ovo je akcija za koju bih ja lično voljela da živi i da traje narednih godina, tako da uspemo da skupimo što više novca. Tako je, da se što više problema reši. Nataša, šta si govorila mališanima kada si se viđala sa njima, sa mališanima koji imaju slične probleme? Možda neko nije uspeo da dođe u kontakt sa tobom, da čuje tvoju motivišuću priču. Dakle, kako si ih hrabrila? Pa ono što sam uglavnom radila jeste da prvo što uradim pokažem svoju protezu i kako ona izgleda i sad tako izgleda i Marijina proteza i da prosto jednostavno da znaju da život ide dalje, da znaju da će doći trenutak kada će se oni vratiti svojim drugarima, kada će se vratiti svojim školskim obavezama. Meni kad se nesreća dogodila, ja sam bila tek prva godina fakulteta, tako da znam kako je to jedva čekati da se prosto vratite u isti životni kolosek. Ali sve će to doći, treba samo biti istrajan u svom putu i treba onako ono što decu, i što ne moram uopšte da govorim, što decu, barem decu sa kojom sam se ja susretala krasije, to je ta ludačka pozitivna energija koja prosto zrači. Tako da toga uvek... Da, da. To je stvarno recept za svaki problem u životu. Mislim da smo svesni da se stvarno svi suočavamo sa nekim životnim izazovima u nekom trenutku. Ne postoji osoba koja nema neki problem, ali ako imate tu određenu dozu pozitivne energije, sve se lakše rešava. Tako je, lakše se napravi taj sledeći korak koji vodi ka dobrom ishodu. Sad ja ne znam uopšte da li oni umeju da kažu gde crpe tu pozitivnu energiju. Evo, pitaću Mariju. Marija, znaš ti da nam kažeš gde ti pronalaziš tu pozitivnu energiju, kako si tako vesela? Tako borbena.
Svuda, pa ne znam, i u školi, i kući, gde god ode. Stvarno? Da. Nekako imaš unutra, jel? Da. I volim da idem na čase crtanja i onda tamo baš nekako prijam. Prijati? Da. A šta bi rekla drugarima, mališanima koji imaju zdravstveni problem? Jer ti si prošla jednu borbu, možda se nekog dela borbe i ne sećaš, kako si rekla. Ali šta bi im rekla? Kako bi ti njih ohrabrila? Šta oni sebi da kažu da im bude malo lakše? Pa da će proći. Će proći? Da. I šta god da bude, samo da gledaju pozitivno. Samo da gledaju pozitivno. A ili ima nešto što se sećaš iz te svoje borbe? Kažeš, imala si 14 hemioterapija, to je bio taj karcinom. Nažalost, najgore moguća situacija je kad dete dobije karcinom i to niko ne želi. A ili se sećaš nečega što je tebi bilo teško, što si uspela da prevaziđeš uz pomoć mame i tate, uz pomoć doktora, da si se nekako izborila sa nekom? Pa posle operacije. Tad mi je bilo i imala sam velike bolove i svašta nešto, ali posle je bilo bolje i tu su bili svi, i mama i tata i sestra, i onda mi je bilo lakše. Znači ljubav, da. Je li tako? Kad imaš ljubav, porodici, podršku, bude malo lakše. Da. Je li da? Dame, ja bih mnogo volela da sva deca reše problem na način na koji ga je Marija rešila. Dakle, da dobiju onu najsavremeniju protezu. Meni je još ostalo da vas pitam. Da li je neka od vas raspoložena da nam pokaže protezu? Jer mi sada pokušavamo da zamislimo kako to izgleda. Ja ću. I ti? Ajmo. A vi, njena je sad lepša. Ja, Marija ima fancy. To je ta fancy varijanta. A Nataša ima... Jem ovu babsku. To je taj Lemerkić. U principu ono... Meni se više sviđa Marina, izvini. Da, naravno, potpuno legitimno. Ono što je interesantno, ovaj spoljni deo može da se menja i dizajnira kako ko poželi. Ti si birala ovu boju, ili tako? Da, ja sam. I ovu šaru, jel? Da. Fenomenalno. A kako sad ovako, je li tako, stopalo možeš? Pa ne mogu. Stopalo ne može. Stopalo ne može, dobro. A to je to što je u stvari faza prilagođavanja. Ne mogu ovako, ali kad šetam je lakše. Aha, ono samo radi. Da, to sam sada kažem. Znači, stopalo samo radi dok se šeta i onda to omogućava prosto lakši hod i prosto udobnije su, kao patika. Kao patika? Da. Sjajno. Pa poslije da je bolje osjećaj sad, jel da? Pa jesu. Neuporedivo? Da. Divno. Meni se mnogo sviđa šara koju si odabrala. Da te pitam, i meni se baš sviđa, možda bi ja mogla svoju tako ili mi ne daš? Mogu da ti iskopim. Da imamo isto, može. Nataša, hvala što si pokrenula ovu akciju i što pomažeš mališanima. Hvala vama što ste ispratili cijelu ovu priču. Pa ja se nadam da ćemo se družiti s Marijom ponovo, da vidimo kako izgledaju neke nove proteze kad poraste. Mi smo završili, ja čekam utakmicu. To smo se dogovorili na samom početku. Molim vas, dva mesta za mene i Nataša. Sa transparentom ovako. Futbal, jel? Može futbal. Ne znam, vidjet ću. Ili odbojka. Odlučit ću još. Ajde, molim te pa nam javi, može? Hvala vam mnogo, bile ste divne. Maki, budi zdrava i tako vedra. Nataša, nastavi s akcijama pa se vidimo ponovo. Hvala. Hvala na pozivu. Sve najbolje vam želim. A shvatili ste, da, poljubac. Evo i ja moram da te poljubim. Dođu. Evo i ostavila sam Karmin. Čekala sam isto, sad imam dva Karmina ovo sa strane. E sad mogu da odjavim ovo naše druženje. A shvatili ste, čovek je neverovatno biće. Snaga je u svakome od nas, samo je treba pronaći. To su nam danas i dokazale fenomenalne Nataša i Marija. I hvala im još jednom. A vi ostanite sa nama jer sledi jedna zanimljiva tema. Nije mali broj žena koje su uvećavale usne takozvanim sintetičkim filerima i posle toga bile nezadovoljne. Te su se greške često teško popravljale. Ipak, rešenje postoji. Nekada klasična hirurgija, a nekada je moguće ispraviti grešku i bez noža i reza. Danas govorimo o nehiruškom načinu korigovanja usana uvećanih takozvanim sintetičkim filerima. Sve će nam pokazati i objasniti hirurg dr. Vladimir Arsenijević. Doktore, dobro nam došli. Bolje vas našao, hvala vam. Doktore, šta ćete nam vi to danas pokazati? Šta je takozvani plekser? Pa ja pre svega želim da donesem mir.
emotivni i zdravstveni ljudima, damama, muškarcima koji su to radili. Drugo što želim da donesem, to je prava informacija kome, kako i kada da se obrate da reše njihove probleme. Treće, meni prvo što je najvažnije, želim da prezentujem jednu proceduru koja je izuzetno prihvaćena u estetskoj hirurgiji. Je li odobrena na svetu? Jeste. Ono što je zanimljivo, sve je više pacijenata koji kažu koliko dana sam odsutan, da li boli, kada sam funkcionalan. Koliko je oporavak? Oporavak od pleksira. Oporavak od pleksira traje zapravo nekoliko dana. Sve te dane, koju god vrstu promene na koži vi radili, ste radno sposobni. Vi možete pre podne pleksir da radite i da nastavite direktno odatle da odete u svoju kancelariju i na svoje radno mesto. I ne boli vas ništa? Ne, ništa vas ne boli. Ono što pleksir ostavlja, posle njega ostaju male tačkice, krastice koje su slivene, koje se mogu prekriti šminkom sa zaštitnim faktorom. I ono što je važno, da se ova procedura radi uglavnom u veći zahvati, se rade u zimskim mesecima. Manji zahvati se mogu raditi toko celog leta. Potpuno je komforna zaštitni faktor, krema sa zaštitnim faktorom malo većim i nikakvih problema neće biti. Kažem, ovo je za manje intervencije. Zaista, imao sam priliku da radim i da vidim čita facelifting sa pleksirom kod... Podmlađivanje kompletnog lica. Kompletno podmlađivanje lica i uklanjanje nekih spoljnih promena na koži koji se ne mogu ukloniti i s filerima, hijaluronima, botoksima i tako dalje, a gde postoji suptilna granica između hirurgije i nehirurgije. Postoje osobe koje ne žele hirurgiju i zato se priklanjaju nekim soft hiruškim metodama. Rekao sam da bih želao da donesem ovde jednu veoma bitnu i pravu informaciju vezano za osobe koje su imale susreta sa veštačkim materijalima. Moja preporuka je da sve probleme koje imate sa veštačkim materijalima, biopolimerom, metakrilom, silikonom i sličnima, takve probleme treba da rešavaju isključivo specijalisti plastične i rekonstruktivne hirurgije. Ljudi... Kad je klasična hirurgija u pitanju. Tako je. Tako je. Dakle, iseče se, izvadi se, očisti, ušije. Tako je. Na to mislimo. Ovo govorimo o komplikacijama. Znači, ako imate problem sa biopolimerom ili bilo kojim veštačkim materijalom, vi imate komplikaciju. Vama je to lično komplikacija. A govorit ćemo o tome, ali izvinite što vas prekidam. Samo pre toga bih voljela, naravno, svi jedva čekamo da vidimo kako sve to izgleda i onda će nam biti jasnije kako uopšte procedura izgleda. Ali da nam kažete na kom principu funkcioniše aparat. Je li on sad nekom električnom energijom nešto radi, nekom toplotnom energijom kao laser ili koji je princip? Mislim, da li je bezbedno za pacijenta? Veoma je bezbedno. Vidjet ćete na aparatu vrh jedne iglice koju ja postavljam za svakog posebno pacijenta, to je nešto najsličnije akupunkturnim iglama. Aktivacijom aparata zagreva se vazduh između iglice i tkiva. A vi ne ulazite u tkivo? Ne, ne. Ne bušite ništa? Ne. Zapravo zagreva se vazduh i to što ako se vidi da... kao nešto što podseća na dim. To je zapravo taj zagrejan vazduh između vrha igle i tkiva. Šta dobijemo kao rezultat toga? Dobijamo povećanu toplotu, nivo toplote je povišen i taj nivo, sve što je iznad ravni s kože, polako i suptilno spušta. Zato sve što se... Topi, je li tako? Da, da. Sve što se nalazi iznad ravni kože, vi ovim aparatom možete spuštati nivelisano, kontrolisano. Naprimjer, ako imate bradavicu ili mladež, ako vam dermatolog kaže to je benigna promjena, skinite je slobodnom pleksirom, obavezno pregled dermatologa, da ne morate hiruški to da radite, radiotalasi će to skinuti, ali ostaće mali ožiljak, možda udubljenje i tako dalje. Pleksir je, ovde ne. On tačno može da vam skida promjenu do nivoa kože, međutim, ja uvek, ukoliko imam veću promenu, recimo 5 puta 5 cm, radim iz 2 puta, skinem skroz do kraja, sačeka se da prođe 7 dana,
Ako je par milimetara još ostalo kad se skine krastica, to se uradi, zaista bude perfektno i kao da promena uopšte apsolutno nije bilo. Nije postojala. Rekli ste da se mogu korigovati loše uvećane usne sintetičkim materijalima, odnosno sintetičkim filerima, da se mogu skinuti promene poput bradavice i mladeža. Šta još može ovim aparatom? Može, rekli ste da se podmladi lice. Da li to znači da bore mogu da nestanu, ožiljci da nestanu? Tako je. Zapravo, sve što predstavljaju spoljne deformitete na koži. E sad, to je znači posledica biopolimera su kesice na usnama, krivine i tako dalje. Onda migracija, pomeranje, mesečki materijal je suluda stvar, vi ga ne kontrolišete, on putuje. To je strano telo u našem organizmu. Može biti levo, može biti desno, može biti gore, može biti dole. A to ne mora da se desi odmah? Ne mora odmah. Na maloj površini kao što su usne, dovoljno je pomeranje 3 mm, vi imate anomaliju, vi imate asimetriju, vi imate nešto što pravi jednu psihološku, estetsku i emotivnu patnju onoga koje je konzument bio takve usluge. E sada, druge promene na koži, poput bradavica, virusnih mladeža, keratoza, isto se lako mogu ukloniti. Ono što je zanimljivo, meni bilo takođe vrlo zanimljiva indikacija jesu ožiljci od akni. Uporni ožiljci od dubokih akni, više decenijskih, se mogu na ovaj način nivelisati i polako se tekstura kože može ujednačiti. Znači, vi ne možete obmanuti pacijenta da će mu koža biti idealna, ali kod tih više decenijskih dubokih promjena na koži vi možete dovesti teksturu kože u pristojnu nivelaciju da to bude estetski prihvatljivo i neupadljivo na pogled. Takođe, ja to ne volim da kažem, ali tako se kaže, svračije nožice oko očiju koje su... Što žene obično idu na botoks. Ali pre botoksa, dok botoks nisu počeli da koristimo kod nas, su se one desile. I te su ostale u većem intenzitetu. Komforno se mogu uraditi sa ovim. I ono što je moja omiljena indikacija jesu kapci. To je ova viška kože na kapcima koju ja imam. Ja sam kandidat, evo meni viška kože na kapcima. I ja sam sada međukandidat. Ovo je viška kože na mojim kapcima. Jedna je indikacija za operaciju. Međutim, ukoliko ja ne želim operaciju, ne želim da plašim se ili iz nekih drugih razloga ne želim, ja sam kandidat za plekser. Plekser će ovaj viška kože skinuti. Tu će se stvoriti male krastice, otok će trajati 48 sati, postoji specijalne kreme od strane dermatologa sa cinkom i tako dalje, koje se mažu ujutru, uveče, da se, kada se dođe do formiranja mlade kože, kad se ta kolagen novi mladi stvori, kad se koža zategne, onda nakon toga da ne ostanu fleke, tu fleka da ne ostane, dermatolozi su izmislili, doneli odluku i dali nam jedan protokol kako, kada i u koje vreme se koriste kreme da bi to bilo sasvim u redu. Dakle, zato je važno čuvati se od sunca, da se ta mlada, nova koža ne izloži sunčevom zračenju i da, ne daj Bože, dođe do neke fleke. Koliko treba krasticama da prođu iz vaše prakse? Šta ste uočili? Koliko dana? 3 dana. 5 dana, 7 dana. Da, zavisi kako koja koža reaguje. Doktore, mnogo bih volila da se zadržimo na tim sintetičkim filerima koji su bili u jednom trenutku vrlo popularni, ali da nam kažete šta ste viđeli od komplikacija kod pacijentkinja koje su uvećavale te usne. Dakle, kako se te usne izdeformišu? Da li taj veštački, odnosno sintetički filer radi još neko vreme i koliko posle te intervencije? Može da se očekuje neka komplikacija, ali može neko da dođe za godinu dana i da kaže meni se odjednom se, kako da kažem, iskrivilo, a bilo je u redu sve godinu dana. Ovako, postoje akutne i hronične komplikacije. One što akutne, znači trenutne komplikacije, nastaju iz sledećeg razloga. Svi veštački materijali su veštački materijali. To su strana tela u našem organizmu. Dakle, ova tri što smo rekli, silikon, metakar ili biopolimer. Tako je. Njih organizam prepoznaje kao strano telo. Hijaluron je hrana za ćelije, prirodna hrana za ćelije. I zato ga organizam prepoznaje drugačije. I zato svi vi koji se bavite podmlađivanjem savjetujete hijaluronske filere za uvećavanje. Apsolutno. Ja ne znam da li je to zakonom zabranjeno, ali mislim da jeste veštački materijali, ne nikako. Organizam, kada mu vi unesete strano telo, njegova prva reakcija je odbacivanje.
Ako organizam burno odreaguje, imate odmah infekciju, crvenilo, bol, povišenu telesnu temperaturu, otok i to je indikacija kada lekar mora da reaguje odmah sa adekvatnom terapijom da to spreči. Drugi deo jeste taj hronični odgovor organizma da posle nekoliko godina organizam nije odgovorio organizam, on je odgovorio odmah, ali mi smo to primetili posle nekoliko godina. Ili meseci. Tako je. Šta radi organizam kada vi u njega unesete strano telo? Strano telo je i metak, strano telo je i trn, strano je telo sve što mu ne pripada. Organizam brzo svojim savršenim bioregulatornim mehanizmima pokušava da ga učauri. Aha, stvari kapsulu. Tako, on ga sve što ima od odbrambenih mehanizama usmeri prema stranom telu da ga zadrži tu, da ga zaustavi i da spreči njegovo delovanje na ostale delove organizma i organa, organskih sistema i tako dalje. U slučajevima kada ubacujete recimo usne, biopolimer, on će naizgled biti dosta dobar i daće vam rezultat koji će imati efekat kad vi to pogledate odmah. I sada imamo vreme. Vreme prolazi, pošto je to strano telo, prvu nesvesnu reakciju koju radite je ova. To je prva nesvesna reakcija. Vi sami znate, dame kada stave karmin, one uvek urade valjda ovaj pokret. Da. To je jedan pokret kada stave karmin. Zamislite da u toku 24 sata, 365 dana u godini, vi imate nešto unutra. Hteli, ne hteli, vi ćete to raditi. Radeći to, pomerate materijal. Deformišete sluzokožu. Deformišete kožu. Što vi, što iznutra materijal. Doktor koji daje, nisu doktori krivi. To je bilo na tržištu i celo tržište je funkcionisalo tako kako je funkcionisalo. I promovisali su ih kao trajno rešenje. Tako je. E sad, kad neko dođe kod vas, ako ste korektan doktor, vi ga danas ne koristite. A ako ste nekorektan, vi ćete mu reći hoćeš li trajno ili privremeno. Zamislite neko... Privremeno je hijaluron, trajno je sintetično. I sada zamislite tinejdžerku u 18 godina i 18 plus godina, kada ima zakonsko pravo da ode sama kod doktora, ona skupi novac, što nije velika svota novca. Ono što je najnemoralnije, to je da je pitate da li hoćeš privremeno ili trajno rešenje. Kada stavite im nekome veštački materijal, ne možete ga više kontrolisati. On više nije u vašem posedu. On je u posedu organizma. Kako će ga učauriti, kako će ga pomeriti, kako će ga namestiti, vrlo je individualna stvar. To se zove migracija ili pomeranje materijala koje, naravno, na grudima ne može da bude toliko upečatljivo, ali na usnama dovodi do onoga što je nacionalno pitanje žena koje kod mene dođu i kažu neću da budem kao druge, neću da budem kao patkast izgled usta i tako dalje. Upravo se to dešavalo od sintetičkih materijala isključivo. Jel tako? E sad, neke su žene pribegavale tom rešenju, toj klasičnoj hirurgiji, da očiste taj sintetički materijal koji se kao, na primjer, hijaluron ne može istopiti određenim enzimom da vi smanjite ako nešto niste, ako vam se nešto ne dopada. Dakle, odlazile su kod hirurga, to su hirurzi pravili klasičan rez, su unutrašnje strane usana, vadili to i, nažalost, moram da vas pitam, nisu mogli da očiste to onako kako su to žene želele. Čak ni iz nekoliko puta. Zašto? Zašto ne može to da se samo otvori, izvadi i da sve bude u redu? Upravo iz ovog razloga o kome smo pričali, kada sad zamislimo taj veštački materijal unutra, ja sam ga zamišljao dok nisam video kako to izgleda, kao jednu malu onako glisticu koja je tvrda, ona se nalazi u usnama, hirurg lepo uzme makaze, polako isprepariše usnu, obzirom da to zna, i kad otvori, on unutra vidi tu malu glisticu i izvadi. Međutim, to apsolutno nije tako. Vi unutra zapravo imate potpuno izbrisanu anatomiju usta. Tu ne možete da prepoznate više ništa. Krvni sudovi nisu kao pre, inervacija nije kao pre. Bočni krvni sudovi koji nastaju od glavne arterije labiales nisu kao pre. Sve je drugačije. Hirurg radi u takvoj situaciji ono što mora. Pokušava da izvadi one segmente koji su tvrdi. Međutim... A da ne ugrozi krvne sudove i nerve. Međutim, šta je sad pitanje? Šta je tu silikon, a šta je ožiljak od stranog tela? Jer vi kad vam uđe u kožu,
ako ga ne izvadite... Tvrdne se okolo. Tako je. Hirurg je prinuđen sada da na osnovu svog znanja i iskustva najpribližnije izvadi ono što misli da je od biopolimera. Zato još jednom ponavljam. Za sve intervencije ove, koje možemo da ih nazovemo reintervencije ili komplikacije. Popravljanje. Popravljanje. Isključivo se javite specijalistima plastične i rekonstruktivne hirurgije sa bogatim kliničkim iskustvom. Zato što su to ljudi koji se susreću dugo godina sa anomalijama stranih tela. Bilo da se to nalazi u estetici, bilo da se nalazi u funkcionalnim segmentima. Govorimo o vremenu koje je iznad nas, silne ratne povrede, gelere i tako dalje. Samo oni znaju kako se ponaša strano telo, a pogotovo kad je estetika u pitanju. I kako se čisti tkivo od tih stranih tela. Doktore, ja bih vas zamolila da nam sada i pokažete kako izgleda korigovanje loše uvećenih usana. To je ono što svi čekamo da vidimo. A sada će nam se pridružiti i vaša pacijentkinja, pa da vidimo na delu. Ali može? Hvala. Može. Dok pripremam i dezinfikujem pričaću. Pacijentkinja je 2015. godine stavljala biopolimer. Znači, sintetički filet. Tako je. Zbog deformiteta, 2021. godine odlučio da postoji plastičnog hirurga koji je uradio hirušku intervenciju. Obzirom da se dešava takva situacija da unutra ne može jasno da se izvadi biopolimer, efekat je bio dobar, ali neadekvatno zadovoljavajući da se vrati u prvobitno stanje njenih usana. Znači, nije moglo sve da se izvadi? Ne, nije moglo sve upravo iz onoga što smo, iz razloga o kojom smo pričali. E sad, nakon toga, pacijentkinja odlazi na rekonstrukciju, ali sa hijaluronom. Aha, da se doda materijala. Da, ali da se više ispravi simetrija donje i gornje, odnosno koja je postala asimetrija. Međutim, čitava priča nije mogla da se završi sa hijaluronom zato što imamo situaciju kada je kod nje migrirao materijal iznad gornje usne i to je materijal koji je migrirao tako da je napravio problem gore iznad ivice gornje usne. Znači, vi hijaluronom možete popraviti asimetriju sve gde je ova lepa crvena zona. Ali ako materijal migrira s polja na koži ovde, vi ne možete. Mi smo markirali jedan trougao ovde koji pacijentkinji smeta, ovo jastuče ovde koje joj smeta i taj deo njoj najviše smeta. Naš plan je da korigujemo ovaj brežuljak gore, da ga spustimo što je više moguće, tako da ona praktično, vizuelno, kada se pogleda u ogledalo i kada je vi anfas vidite, vi zapravo ćete videti samo pristojne usne, ali i ovo gore što je nabubrilo, što njoj smeta i što ne želi. Od tog biopolimera, tako biopolimera neće koje da biti. Posledice biopolimera, vi to nećete da vidite. Evo ovako. Ovo je plekser, ovo je ta mala iglica koja se stavlja. I ja ću reći kad počnem da radim. Stavit ću ovako. Evo, boli? Boli? Malo. Evo vidite. Simetrične tačkice koje će biti slivene krastice. Ovo što vidite je zagrevanje vazduha. To je laka, bezbolna procedura. I praktično toplotom vi otopite. Ovo što boli u trenutku, to je moment kada se pređete na gornju ivicu usne koja je jako inervisana i jako osetljiva. Nervi koji su bili pre intervencije, ovde su potpuno drugačiji. Nervi su kao paukova mreža. Znači, oni su skroz poremećeni, tako da vi ne možete uopšte ovde da govorite o nekom anatomskom pristupu. A praktično toplotom topite taj biopolimer. Sad ću je desno. Da. Ta toplota topi biopolimer i vidite, to su tačkice male, slivene, koje ćemo da rešimo. Ove krastice će da nestanu, one će da se skinu i nakon toga ovo spuštamo u ravan dole koji joj stoji.
A kad mogu da se vide prvi rezultati? Prvi rezultati će se vidjeti čim spadnu krastice, posle dve nedelje. Vi ćete i sada, ja sada ne znam da li će kamera moći da prikaže, recimo ako spolja na usni kad bi radili brežuljke, odnosno kesice, vi rezultat vidite odmah. Mm-hmm. Gotovo je, nema, vi skidate to. Dobro. Skidate višak. Spuštate ga dole, vi rezultat vidite odmah. I taj rezultat je bolji posle 7 dana kad se povuče otok. Jer vi ovde već imate deo otoka. Kad spadne, otok. Kad spadne i višak i otok, vi onda imate idealan rezultat. Ispod je mlada koža, kolagen novi zategne se i to ima vrlo pristojan izgled. E, vi, doktore, ste sada otopili, da tako kažem, jedan deo tog veštačkog materijala. Jel to gotovo u smislu da mora da se ponovi više puta ova procedura ili se sve iz jednog puta može otopiti? Sve se može iz jednog puta otopiti, veće, teže promene iz dva puta. Mm-hmm. To je posljednja stvar. Ne možete više ništa. Ona je prošla sve, i hirurgiju, i korekciju, i sve. I iz dva puta, i iz tri puta, ako treba, na po 6 mjeseci da se uradi, bolje je to nego da doživotno ostane ovako. Znači, vrlo jednostavno. Inače, mogli ste da imate priliku da vidite kako ovaj deo koji je tretiran već sada je niži u odnosu na ostali deo. Zašto sam markirao samo ovaj trougao? Zato što je to želja pacijentkinje. Njoj smeta isključivo samo to. To što je otišlo gore. Tako je. Znači, njoj smeta isključivo samo to. Njena želja i zahtjev je bio da to rešimo i ovim putem smo ga rešili. Sada moje iskustvo govori da smo rešili 70% promene. Vrlo je verovatno da ćemo uraditi možda još jednom ako bude želela, ali ovo će biti sasvim dovoljno u estetskom smislu dovoljan odgovor na njen zahtev koji je postavila ka meni kao lekaru. A vi ste mogli kod neke druge pacijentkinje i direktno usne da korigujete, ali tako? Dakle, površinu usana, ovo je sada situacija kad je materijal otišao gore. Tako je. Ako pogledate ovde ove male kesice, male brežuljke koje postoje, to su posljedice isto biopolimera, nakon toga hirurgije i zarastanje rana. Ono što većina pacijentkinja traži, to su mnogo veće ovakve kesice koje su mnogo izraženije i ti brežuljci upravo dovode do spoljnih deformiteta i njih sa plekserom potpuno konforno možete spustiti sa plekserom da nestanu i da vizualno spoljni deformiteti na koži budu manji. Isti je princip i kod bora. Mm-hmm. Kao da imate boru ovako da stoji ovako i vi lepo sa plekserom spuštate deo po deo i ona polako bora nestaje. I sravnite kožu. Tako je. Tako je, taj višak nestane. Moram da vas pitam, koliko se sad mogu smanjiti te usne? Naprimjer, da neko ne želi da ode na klasičnu hirurgiju i da ima 2 broja, 3 broja veće usne, mislim, ja kažem ovako plastično, koliko mogu da se one smanje? Mogu da se vrate na veličinu koju ste imali pre tog sintetičkog filera? Nažalost, ne možemo da govorimo o procentima, ne možemo da govorimo uopšteno. U ovakvim situacijama pregled je neophodan, apsolutno neophodan. Apsolutno ne možete čak ni 2 rada da povežete da su identična. Apsolutno. Znači, jednostavno, sve usne su priča za sebe. Sigurno da veliki deformiteti, jer je stavljeno više veštačkog materijala, zahtevaju 2 puta, sigurno. Mm-hmm. Sigurno. Ali može da se isključi klasična hirurgija u smislu da se problem reši samo plekserom, a da ne mora klasičan rez? Apsolutno. Može da se reši plekserom ukoliko se radi o spoljašnjim deformitetima na koži. Ukoliko pacijentkinja želi da skloni, izbaci iz sebe strano telo, nema šta. Hirurgija je prvo i poslednje rešenje. Hvala vam što ste nam ovo pokazali. Hvala i hrabroj pacijentkinji. Hvala. A sada nam se pridružite ponovo ovdje. Doktore, mi sada efekte vidimo odmah, mada postoji mali otok. Sada vidimo da tu nema nekih velikih promjena. Dama je odmah stavila puder, ili to znači da je dozvoljeno odmah da se našminka posle intervencije? Evo, prosedite sami. Mi smo nju sada radili, ona sada ide na posao. Evo, vi i vaši gledalci neka procene. Ona je sada stavila šminku, puder, i to je uradila u brzini. Napustila je studio. Sada će samo da koriguje svoju šminku, pa eto vi i vaši gledalci procenite da li ona može da ide sada na posao ili ne. Može, kako da ne. Samo je bilo pitanje da li u redu da stavi puder, ne može da inficira. Apsolutno, ne, apsolutno. Mi smo pre toga uradili dezinficijens, stavila je puder, posle toga će ponovo skinuti, staviti oktanisept, naprskati nekoliko puta u toku dana i bit će zaštićena, bezbedna, bakteriološki, tako je.
Možete vi ovu proceduru da ponovite više puta? 3, 4, 5 puta, dok god pacijentkinja ne bude zadovoljna oblikom svojih usana? Da, posle određenog vremenskog intervala. Koliko se čeka? Pa, otprilike bi bilo poželjno, zavisi od veličine operativnog polja, veličine polja na kome vi dejstvujete sa ovim aparatom. Što je manja površina, odnosno veličina polja, vi možete sa što manjim vremenskim intervalom ponovo raditi, to je 30 dana. Jer se tu formira posle mlada koža, kolagen, ispod sve novo. I sada, dok to sve lepo legne, mislim da je optimum mesec dana, a za velike intervencije 2 meseca. 2 meseca. Doktore, mnogo vam hvala što ste nam ovo pokazali. Verujem da će ovo biti korisno mnogim damama koje nisu zadovoljne loše uvećanim usnama. A nadam se da ćemo se videti ponovo, pa i da vidimo kako izgledaju u krajnjem rezultatu ove korekcije i promene ovih nesavršenosti kojima pacijentkinja nije bila zadovoljna. Hvala vama na pozivu i radujem se novom gostovanju. Hvala vam mnogo na svemu. A ostanite sa nama, sledi nam korisna priča o rastu dece. Kada gajite dete i gledate ga svakodnevno, nekada i ne primetite da li je prebrzo poraslo. Isto tako nije lako uočiti da li dete raste nedovoljno i previše sporo. Poremećaj rasta postoje i njima se bave stručnjaci, a važno je da roditelji reaguju na vreme. Korisne savete o dečijem rastu daće nam doktorka Tatjana Milenković, pedijatar-endokrinolog iz Instituta za majku i dete dr. Vukan Čupić. Kada deca najbrže rastu? Mi najbrže rastemo u prvoj godini života. Jel? To je 25 cm, posle se taj rast smanjuje na pola od toga, 12,5 i onda se postepeno smanjuje. Ali u suštini, ako govorimo o nekom preškolskom uzrastu, dete nikada ne bi trebalo da poraste manje od 4,5-5 cm. Znači, ako brzina... Inače, kad se kaže brzina rasta, to se uvek misli na godišnjem nivou. Jel? Tako da, ako dete tako staje sa rastom, onda sasvim sigurno treba da se vidi da li postoji neki problem zbog čega je ono u suštini prestaje da raste ili potpuno prestalo sa rastom. Mi danas znamo da se rast praktično završava u pubertetu, sa završetkom puberteta, jel? I dobro znamo iz svog svakodnevnog života da ni jedna devojčica nije izrasla u srednjoj školi. Mi smo završile svoj rast u osnovnoj školi, a dečaci su, posle nas ono što smo već rekli, prerasli i završili rast u srednjoj školi. I niko ne raste posle toga. Devojčice praktično prestanu da rastu sa prvom menstruacijom, još možda neki santimetar preko, ali praktično to je otprilike, zaokruži se pubertet i otprilike tada se završi i linearni rast. Koliko često bi trebalo meriti visinu deteta? Trebalo bi da se jednom godišnje svakako dete izmeri da bi bili sigurni da je njegova brzina rasta normalna i da dete uopšte uzev normalno raste. Znači, to se sprovodi tokom sistematskih pregleda u domu zdravlja, a mi toplo preporučujemo da merenje urade i roditelji kod kuće, zato što to može da se uradi na vrlo jednostavan način, zato što postoje aplikacija Karta rasta koja može da se stavi na telefon. Aplikacija se koristi tako što se ukucaju visine roditelja, mi savjetujem ipak da se ljudi izmere, a ne samo onoliko posećenju koliko sam imao u vojsci ili u srednjoj školi. Zatim se ukucavaju visine deteta, pri čemu mora prvo da se ukuca poslednja izmerena visina, a onda i sve prethodne. I na taj način dobije se jedna vrlo lepa krivulja rasta, tako da prostim oko može da se vidi da li dete normalno raste i da se vidi da li dete raste u skladu sa visinama roditelja. Kada bi trebalo odvesti dete lekaru zbog problema sa rastom? Ako dete posle druge godine, jer rekli smo da u tom periodu treba baš dosta da raste, pa sve do puberteta raste 4 ili manje santimetra na godišnjem nivou, onda to sasvim sigurno predstavlja neki poremećaj i dete treba da se uputi lekaru, odnosno endokrinologu. Dete koje prebrzo raste zapravo nama ne dolazi zbog prebrzog rasta. Oni zapravo najčešće dolaze zbog toga što roditelji uočavaju znake prevremenog puberteta. I to je nekako najviše rezervisano za žensku decu.
priča o prevremenom pubertetu je stvarno priča o rastu, jer 85% našeg rasta se završava u prepubertetskom periodu, događa u prepubertetskom periodu. Znači, u pubertetu porastemo 15%. I ako se rano uđe u pubertet, dete će rano završiti rast. Tako da je vrlo važno da se deca redovno mere, da se ucrtava ta visina u kartu rasta i čim se vidi neko odstupanje, da se upute dalje. Kada počinje pubertet kod devojčica, a kada kod dečaka? Normalno vreme ulaska u pubertet za žensku decu je 8 godina, a za mušku decu 9 godina. Znači, već od tog trenutka se smatra normalnim ako dete uđe u pubertet. Ako se pubertet kod ženskog deteta javi pre 8. godine života ili kod dečaka pre 9. godine života, mi smatramo da je to prevremeni pubertet. I to svakako, ako se pojavi, ako se desi, treba da se dete odvede lekaru. Pubertet se kod ženske dece započinje porastom dojki, jel, kod devojčica, a kod dečaka porastom testisa. Koji zdravstveni problemi mogu uticati na poremećaj rasta? Poremećaj rasta je znak da sa detetom nešto nije kako treba. Znači, to nije dijagnoza. Jel? Vi samo vidite da vam dete ne raste dobro. Naprimjer, ako govorimo o niskom rastu, najveći broj dece zapravo ima porodično nizak rast, najveći broj dece, i to su suštinski zdrava deca. Naš je zadatak da vidimo zašto to dete ne raste. Ako je to, kažem, neka astma koja nije pod kontrolom, mi ćemo prvo reći: ovo dete mora da se leči kako treba, pa ćemo da vidimo kako će da raste. Ako dete nema nikakve tegobe, dođu roditelji prvi put i nema nikakve tegobe, samo kažu nisko je, ništa ga ne boli, normalno se ponaša, jede, igra, spava se, sve je u redu, ali je nisko. Mi onda uradimo neku prvu, što je najčešći slučaj, jel? Mi uradimo neku prvu bateriju ispitivanja da bi isključili alergiju na gluten, da bi isključili poremeće funkcije štitaste žlezde, i to je nešto da bi isključili, da vidimo da li je normalna krvna slika, da dete nema neku tešku anemiju, da vidimo da li je normalna funkcija jetre, funkcija bubrega. Znači, to je neki, da kažem, prvi screening, prvo naše ispitivanje. Ponekada tu se završi naš deo posla. Ako se otkrije da dete ima jako visoka antitela za celijakiju, onda ih pošaljemo gastroenterologu i njihova terapija za nizak rast je celijačna dijeta. Ako dete ima hipotireozu, odnosno smanjenu funkciju štitaste žlezde, onda je lek za to dete tiroksin. Jel? Ako to dete prima zbog osnovne bolesti, mi imamo puno dece u institutu koja zbog osnovne bolesti, primjer reumatoidnog artritisa ili nefrotskog sindroma, prima kortikosteroide u visokim dozama, mi znamo da tu ne možemo da uradimo ništa. Jer to su hormoni koji u suštini ne dozvoljavaju detetu normalno da raste, s druge strane moraju da ih primaju jer im leče osnovnu bolest. Pa smo tu onako osjećamo prilično nemoćni, i lekari koji ih leče i mi. Ali ako svega toga nema, naš neki sledeći korak je ispitivanje sekrecije hormona rasta, i to radimo u bolničkim uslovima, radimo dinamske testove za procenu sekrecije hormona rasta, i onda na osnovu rezultata tih testova i svega ostalog što smo do tada uradili, procenjujemo da li dete treba da dobije hormon rasta ili ne. Bila je ovo još jedna RTS ordinacija. Hvala što ste bili sa nama. Kao i uvek, poželit ćemo vam dobro zdravlje, ali i volju i snagu da ga sačuvate od svih izazova koje savremen način života donosi. Pišite nam, a sve emisije koje ste propustili možete pronaći na našem YouTube kanalu RTS Ordinacija. Želimo vam mirnu i uspešnu predstojeću nedelju. Prijatno!